Dobar dan, ovom prilikom bi otvorila konferenciju za štampu. Sa nama je i naš član Dejan Cvikić i dala bi reč njemu. Ovu priliku koristim da se obratim gospodinu političarima koji su juče na javnim medijima pokušali da na osnovu paušalnih izjava i rekao bih priča, rekla, kazala, naruše ugled koji sam stekao u svom naučno-istraživačkom radu i u životu uopšte. A gospoda će svoje izjave morati da dokažu na sudu. Nažalost, tako je kako je. A sada bih želeo da se obratim građanima opštine Smederevske Palanke, pogotovo onim građanima koji su mi dali svoju podršku na izborima održanim 6. maja ove godine. Ja ne znam da li gospodin Ribarić zna šta je sinoć sve izjavio, pominjući listu dr. Nikola Grujić i koaliciju Nove Srbije i Demokratske stranke Srbije, jer on je taj koji je rasturio taj koalicioni sporazum, hitajući ka vlasti i učestvujući na prvoj skupštini i tada davajući punu podršku novoizabranom predsjedniku Milojičiću. Svi znamo šta se odigralo u poslednjih mesec dana, a naš narod dobro zna kakvi su to ljudi koji za jedan dan, da ne kažem za jedan mesec, promene svoje mišljenje. Ako se ne varam, na trećoj sednici Skupštine opštine je verifikovan moj odbornički mandat i na toj sednici sam postavljen za predsednika Saveta za poljoprivredu. To upravo i jeste bio, a i danas je svakako, moj jedini i glavni razlog zbog čega sam svoju podršku dao gospodinu Milojičiću. Da svojim iskustvom koje sam stekao u naučno-istraživačkom radu u oblasti poljoprivrede stavim u funkciju razvoja agrara opštine Smederevska Palanka. Iz tog razloga, davajući podršku jednom sposobnom i mladom, ambicioznom čoveku, da zajedničkim snagama doprinesemo razvoju poljoprivrede i našim poljoprivrednim proizvođačima, kojih je veliki broj na teritoriji naše opštine, pomognemo kroz projekte, kroz investicije i kako god još, znači unapredimo poljoprivredu u našem kraju. Mogu vam slobodno reći po informacijama kojima ja raspolažem trenutno, mislim da se neće završiti na ovome, jer očekujemo da će još neki od odbornika doći i dati podršku kako gospodinu Milojičiću, tako i Demokratskoj stranci. Upravo sam rekao da je moj jedini razlog prelaska u Demokratsku stranku upravo to da sam izborom za predsednika Saveta za poljoprivredu, a smatram da imam dovoljnog iskustva, barem što se tiče oblasti poljoprivredne proizvodnje, stavim u funkciju razvoja agrara i našeg grada. A novac koji se pominje, eto informacija, a verujte i da građani znaju, to možete lako proveriti, koja su moja primanja u Institutu za povrtarstvo, kolika je moja plata, plus toga lider sam međunarodnog projekta Sierra Net, za koji takođe dobijam novac nevezano za platu, a privatno se bavim proizvodnjom rasada. Građani opštine Smederevska Palanka to vrlo dobro znaju, jer dolaze kod mene da kupuju taj rasad. Takođe se bavim i proizvodnjom. Evo, juče smo obrali krastavac, semensku proizvodnju koju radim za institut. Tako da novac nikada nije bio, niti će biti motiv. Verujte mi, na zapadu se ljudi trude da budu uspešni. Znači, to je kvalitet čoveka, da bude uspešan u svom radu. A novac nikako nije motiv.